čestitam vam svima koji ste učestvovali na ovom velikom i bitnom poduhvatu, investicionom, ali i društvenom. Kada rešavate stambeno pitanje, rešavate verovatno jedan od najvećih izazova u životu sa kojima se suočavate. A država Srbija, i pored svih ovih muka koje nas nekako okružuju ili ne puštaju, a svi smo svedoci da je ovih dana, po ko zna koji put, pitanje Kosova i Metohije dobija posebnu težinu ili specifične okolnosti, da ne prestaje pritisak na našu državu, pre svega na naš narod koji živi u južnoj pokrajini. Mi kao država ne možemo prestati i ne smemo prestati da se bavimo i drugim temama i da rešavamo i druge stvari. A upravo odnos prema ljudima koji se staraju i koji čuvaju sve građane Srbije, staraju se o bezbednosti naše države, jeste jedan od prioriteta Republike Srbije i mora da bude. Tako da ovo nije nikakva socijalna pomoć. Ovo nisu socijalni stanovi. Ovo su visoko kvalitetni stanovi koje je direkcija uradila, izgradila zajedno sa gradom Kragujevcem, svako u okviru svog delokruga posla. Ovo je jedan korektan, fair odnos države prema svojim ljudima, prema ljudima koji čuvaju ovu državu, koji brinu o svim njenim građanima. I svima vama, bez obzira iz kog sektora bezbednostnih struktura dolazite, veliko hvala. Veliko hvala i vašim porodicama i svima onima koji su uopšte uključeni da čuvaju našu otadžbinu Srbiju. Kažu da nije bitno ono što u životu doživite, već je samo bitno ono što pamtite, što ste doživeli. Ja sam siguran, kad god rešavate ovako krupno pitanje u životu, a stambeno pitanje jeste jedno od važnijih pitanja, to je nešto što ostaje u pamćenju i sećanju svakoga od nas, pa time i vas i vaše porodice. I čestitam i našoj državi, čestitam direkciji na velikom broju izgrađenih stanova, ako se ne varam, to je 5575 ili koliko, tako bi pogrešan direktore, samo u Kragujevcu je 972 stana, veliki broj, gotovo 1000 stanova, pa to 1000 porodica ima i imaće dom ovde u centru Šumadije, u centru Srbije. To je pobeda Srbije i na tome čestitam i predsedniku Republike i vladi i svima koji su bili uključeni. Mislim da je to velik znak. Tako da svima vama i iz vojske, i iz policije, iz bezbednosti informativne agencije, iz Ministarstva pravde čestitam vama i vašim porodicama da grad Kragujevac, da Dašić izgradi i lepo obdanište, školu, sve ono što treba da bude isto deo ovog divnog kraja Kragujevca i da vaše porodice uživate u nastavku i boljem, ja verujem, boljem periodu za vaše živote. Čestitam vam svima i živela Srbija, nema predaje i niko nas neće pobediti i poraziti.